Ali jeste išli u neku možda školu za produkciju, jer vi ste sad ispali i producent, i režiser, i narator, i glumac, i mislim, to ljudi se ozbiljno, da kažemo, školuju za sve to, a vi, ne, ja ne znam da ste vi sve to prošli i prosto izneli nešto što izgleda izuzetno kvalitetno, stvarno ko nije pogledao treba da to pogleda i da vidi sam. Jel ste prolazili neke škole, kako ste Ne, ne. samouki, kako? Ne znam kako se samouk. Jednostavno, nisam imao prilike uopšte da prisustvujem sem eto Kanskog festivala, doćemo do toga kroz neki moj posao. Ali rad sa glumcima se svodi na to da sam ih obezbeđivao. Nikad u životu nisam imao prilike da bilo šta učim na tu temu. Znači, jednostavno samo po sebi.